Znači... Ovo, vi ste prosto strašno vezani za Srbiju, pratite sve što su Srbiji dešava. I ovo što ste vi pokazivali, ovaj vaš aktivizam kad je bilo bombardovanje, to je baš rok, moram, mene je prerazno da je to toliko bilo ogromno da nije niko našao shodno da Mi smo tada u gotovo svim velikim gradovima u Sjedinjenim Američkim Državama su bile demonstracije. I to su bile u toku tih 74 koliko je bilo dana bombardovanja. Ovde u San Francisco je prva bila 24. marta je počelo bombardovanje. Znači, mi smo čak i pre toga... Koji vi ste ranije saznali? Ranije, nismo ranije saznali, nego se videlo. Da, da će pasti. Nažalost. I budu hiljade i hiljade i hiljade ljudi, prijave se naravno demonstracije, u centru San Franciska, saobraćaj je zatvoren satima, transparenti, muzika, već šta. Pridruže nam se u to doba ovi takozvani levi progresivci su bili antiratno raspoloženi, znači apsolutno su nam se pridružili, dok sada su oni upravo, najviše su za ratove, nažalost. Šta se pojavi na američkoj televiziji? Ništa. Ništa. Kompletna cenzura. To je rekao kod nas. Kompletna cenzura. I od tada pa do danas je postalo samo još gore, znači vi možete da volite Trumpa, ne volite, nije bitno, ali ono što je on pokazao u toku te četiri godine, bar polovini ljudi u Americi, i što s moje tačke, ja sam to znala naravno, ali običan Amerikanac ne zna. Običan Amerikanac je verovao svojim medijima, običan Amerikanac nije informisan šta se dešava u inostranstvu i ne interesuje ga, dogod je standard ovde kakav jeste. Znači, ako se poremeti standard, onda počnu previranja, što vidimo sad. Da, da, da. I znači, ono što je Trump uradio, prvo pokazao je, što on kaže, fake news. Znači da su korporativni mediji u stvari proizvode sve samo ne činjenice i istinu. I drugo, da postoji duboka država. Jer on bio čovjek van sistema i duboka država ga je napala i još uvek ga napada do dana današnjeg. Da, to je establishment. Srednji i do nižeg nivoa. Jeste. A znači, nije ta Amerika, eto, vi ste proveli čitav život u njoj. Visoko ste pozicionirani u nauci, u univerzitetu. Pa ova Amerika sada, Amerika sada i Amerika pre 30 i više godina kad sam ja došla, to su kompletno dve različite stvari. Naprimer, San Francisco je bio prelep grad, izuzetno siguran i tako dalje. Sad se pretvorio u grad kriminala, grad droge, grad beskućnika, gde, pošto ga drže, ovi da kažem, krajnji progresivci, znači, oni su, policiji su oduzeli budžet. Znači, to je bilo jedno od tih. Znači, s druge strane, ne hapse kriminalce ako je šteta koju je taj kriminalac napravio manja od par hiljada dolara. Znači, ne šalju policiju, ne hapse, ne stavljaju. Što će reći, kriminalci onda slobodno ulaze u radnje, slobodno ulaze, znači to je sada... Kao kreditna kartica sa limitom, jeste, to je dobro. Sada dođu po nekoliko kola, ulete sa maskama u prodavnicu, pokupe sve što mogu da pokupe, odu u kola i završe se. Znači, zatvaraju se prodavnice, kompanije odlaze iz Kalifornije, ljudi, prvo je skupo, drugo, politika je ovde stvarno otišla na stranu, ne treba i tako dalje. Pre 35 godina, evo sad sam došao, sad je gore nego što je bilo. Zaista da, ti ljudi na ulicama, to je jezivo.
Ja nisam ništa dobio džabe, smio sam morao da platim, uradim. Nisam to vidio da izađe, rekao da popije kafu, da neće da plati, to nisam vidio. Ovde je sad to sasvim normalno, ulete, pokupe, razbiju, pokupe sve i nikom ništa. Tako da su ljudi, oni normalni ljudi su strašno razočarani, odlaze listom iz Kalifornije u druge države. Znači, godine u Americi, da li je to zaista generalno, da li je to vezano samo za Kaliforniju, koja je bila uzdanica američkog društva, to je Kalifornija. To je vezano, nažalost, za politiku, ovaj haos koji je bio pred izbore i tako dalje, Antifa, ja sam imala priliku ovde u Berkliju da gledam šta rade, znači maskirani sa crnim ruksacima, sa onim palicama. Isto, da, znači trebalo je da bude predavanje, već sam zaboravila koje trebalo da predaje, znači svako ko nije krajnje progresivni ne može da uđe na Berkli praktično, to je sadašnja situacija, što znači studenti su hteli da slušaju to predavanje, bilo je već napravljeno, uletelo je 150 ovih maskiranih sa palicama, počeli su da udaraju levo, desno, sve, razbili su prozore, zapalili su sve što je moglo da se zapali na kampusu. Onda su sišli, pošto je centar grada jedan blok, onda su sišli i razbili prodavnice, banke, sve zapalili što su mogli. A meni, to je bila nedelja, a meni u ponedeljak dolazi kineska delegacija. Da, Kinezi su, da, isto Kinezi kažu, to je ovo polupo. Došla njih 30, ja se izvinjavam i vodim ih kroz neke okolne zgrade da ne vide da je sve razlupano. Eto, to je... Onda je zaista stvari, ja nisam što kažem. Znači, ako govorimo o tome, pitali ste me na početku, šta savjetujem našim studentima? Da. Pod jedan, da ne gledaju hollywoodske filmove. Da. Jer to nije Amerika, to su hollywoodski filmovi, znači to ne izgleda više tako. Drugo, imajući u vidu u Srbiji raspad sistema i raspad obrazovnog sistema, mi imamo dobru i pametnu decu, samo nažalost ih više ne obrazujemo. Ono što im ja kažem, da dođu, i mi imamo tu naše udruženje elektroinženjera koje smo osnovali pre 20 godina, koji daje stipendije i to, ali pod uslovom da dođu, ali da se vrate. Znači, stecite znanje, radite neko vreme, postignite šta god možete ovde da postignete, to mi je do skora bilo šta sam im savjetovala. Ali onda kad pogledam šta se dešava u Srbiji, pa gde da šaljemo tu decu? Da, inače vas pitati, evo mi sad sedimo u vašoj kući u Berkliju, to se vidi isto. Jeste, upravo to. I to je tužno. Kad sam tamo, nisam zbog ovog COVID-a išla nekoliko godina, ali i kad budem na televiziji i razni intervjui, ja prvu stvar što kažem, ako mi izgubimo mlade, ako mladi listom kao što odlaze, odlaze mladi lekari, odlaze mladi inženjeri, znači oni koji imaju prođu u zapadnim zemljama, to odmah kaže bela kuga. Jer deca se više ne rađaju u Srbiji, rađaju se u inostranstvu. To sam ja mojoj sestričini, koja je lekarka, eno je u Nemačkoj, pre nego što je odlučila da ode, ja sam joj sve ispričala. Tako će ti biti, gledat će te kao osobu š kategorije, morat ćeš da trpiš razne stvari, morat ćeš jezik da naučiš, naravno, stručni i to sve, i onda će doći deca da idu u školu. E, onda dolaze problemi. Hoćeš da ti deca postanu Nemci, ili Englezi, ili Amerikanci, i to je završena priča.
Znači, ili hoćeš da se vratiš, kao što imam primere naših inženjera iz Londona koji su se vratili u Beograd, otvorili svoju softversku kompaniju, zaposlili naše inženjere i onda su, kad sam ih posetila prvi put i onda posle drugi put, onda su mi rekli da nisu deca bilo u pitanju, da ne želimo da nam deca ovde završe i odrastu, mi bismo se vratili, jer nam država ubacuje klipove na svakom koraku. Naša voljena država. Naša voljena država. Da, moguće da to. Naši voljeni poreznici i naši voljeni, što kaže, prijavljivali se za projekte, ako govorimo o projektima, imali su fantastičan proizvod. I? Država nije htjela da im da, jer nisu politički... Jel tako, da li je moguće, obojeni? Pa zna li Vučić za to? Koji Vučić? Pa predsjednik. Koji Vučić? Pa dobro, nećemo to. Nemojte da me vučete za jezik. Pa neću, jer to je opasno, vi radite u atomskim centralama. Pa već me je dotični gospodin stavio na crnu listu, znači ne mogu da bude na drugim crnim listama. Evo sad smo se što kažu izjedali, ali što kažu, skoro nigde da nije dobro bogat, bude privremeno dobro. Sada, evo, ako govorimo o situaciji u svetu, energetika, je li tako? Problem. Mi vidimo da je Evropa sad u vrlo velikim problemima. Sloboda problem, struja problem, atomi problem. Cenzura, je li cenzura, tako? Cenzura problem. Lekare koji govore istinu, otpuštaju, oduzimaju im licence i u Srbiji i u Evropi. Znači, istina je cenzurisana sada. Došli smo u 1984. godinu. Da, Orwell je. Orwell, što kaže, onaj njegov double talk, mir znači rat, istina znači laž, sve to. To je upravo sad došlo. Nego da ne bi ovako, što kada sad smo se izjadali, meni je bilo beskrajno interesantno da pričam s vama, jer vi ste prošli i zaista se, što kažem, to... Zaista se ima, jem se otišli daleko od Loznice, ovo je, koliko ima 15.000 milija. U Loznici sam se u suštini rodila, jer su moji roditelji bili učitelji u jednom malom selu, kako je to bilo ranije. Ne, znači sad smo 15.000 milija u Loznice. Otišli ste visoko, dočepali ste s tog Berklija, radom, trudom, visoke pozicije, koliko sam ja bavešte. Što ja kažem... Ne, i vi sad i dalje želite... Moje iskustvo nije potrebno zemlji Srbije. Dobro, ne, ali vuče vas želja i koliko sam ja s vama pričat ću ovako, vi ipak pripremate se za veliki povratak u Srbiju. A to se pripremamo već duže vreme, znači... Da kupujete zemlju, vraćate se na sajmar. Pre jedno 10-15 godina... Kupujete veliki... Analiza na moj muž je veliki analitičar, da ga kažem. Smo predvidjeli onu prvu krizu 2008. godine. I zaključili da je ceo svetski finansijski sistem, vi ste tu naravno stručnjak, mi nismo, da je velika piramidalna šema i da je samo pitanje vremena kada će to da se uruši. Znači, trebalo je videti kako se spašavati, znači, i sad je došlo još gore, znači, ovo je još gora kriza i pitanje je opstanka. Pa, naši ljudi ne shvataju da vi ako imate parče zemlje, vi onda imate hranu, ako znate da je proizvedete. Imate koju koku, jaja, svinju, kozu, ovcu itd. Znači, možete da se prehranite, ako niste... I da ste nezavisni od režima i države. I da ste nezavisni. Još sam ja davno rekla, pre nego što je Vojvodina rasprodata, da smo mi preživeli sankcije. Mi smo imali puno godina sankcija. Da, zahvaljujući toj vlasti. Kad je moja mama ujutru primila platu koja oko podne je vredela 4 jajeta. Vi se sećate toga. Koga je jedan vučak. Jedan vučak, tačno. Znači, sa te strane imamo iskustvo.
Preživeli smo zato što smo bili vlasnici nad svojom zemljom. Ukoliko sad sa ovim raznim, da kažem, prodatim kombinatima, PTB je prodat za ništa, Vojvodina je data ko zna kome, a srećom u Šumadiji još imovinski odnosi nisu raščišćeni. Sitan posed pa se ne može prodati. Ne zna se, deda nije preneo ni na koga i tako dalje i tako dalje. Ne zna se još čije je i onda sam ja rekla držite te tapije, ne dajte, nemojte da ih digitalizuju. Jer ako se digitalizuje, onda naravno oni koji... Koji rade u sistemu, sve znaju. Sve znaju, jeste. Isto je ovo popis, ako hoćemo, samo naravno niko mene ne sluša. Popis u Americi, jer su se ovi izborili do sada, samo je ono domaćinstvo, koliko ima osoba u tom domaćinstvu i ništa više ne smije da pitaju. Kod nas, onaj prošli, kad je bilo 2010. Moj muž i ja smo bili tad u Beogradu, dolazi jedna mlada devojka, kuca na vrata, popis. I vas da popiše. Kako ide ono, ko te je platio, Evropska unija, aha, Evropska unija, dobro, ajde piši, šta smo mi, smo poljoprivrednici. Mislim, jedna reč nije bila tačna u tome. Vi ste američki državljani, profesorka i uprava. Mi smo državljani Republike Srbije. Ne, ali popis treba da je definiše koji ventura. Zašto? Ja mislim da je tako. Oni su tada, u tom popisu, pitali za zdravstveno stanje. Da. Pitali su, znači, bolest. To ne sme da se pita, to je privatnost. Pa dobro, da... Apsolutno ne. I kome su to dali? Platila Evropska unija, evo, izvolite. Znači, Evropska unija ima uvid. Ko smo, šta smo, šta mislimo, šta radimo, dobili su naš genetski materijal. Znači mi ne znamo, mi se prodajemo za ništa. Prodajemo se za obećanje ručka, ne za ručka. Dajemo se sa popustom. To se ne daje, to je kad je država suverena. To su stvari koje moraju da se definišu. Nego znači vi ste bar na tački zvala je Srbija. Koliko hektara ste sada blokirali dalje transakcije? Pa da kažem, mi smo... 20, koliko? 100 hektara, preko 100 hektara. A, pa dobro, to je ozbiljno. To su napuštena imanja. Slažem se. Znači, mi smo uložili, i pitate da li ulažemo u tu Srbiju. Mi smo uložili, i to je spremno, obnovili smo neke kuće i čak smo probali da dovedemo ljude koji bi radili i dali, evo ti kuća, evo ti štala, evo ti ovce. Ali neće ono. Neće da rade. Hoće u Berki. Znači, hoće da sede i da papir ono, šetaju levo desno. U kockarnici da idu, ja. Kladionice. To sam isto rekla. Šta funkcioniše u Srbiji? Kompletan raspad, rade kockarnice. Da, to je stvarno. Pa dobro, sreća igra veliku ulogu u životu. Nekad je igrao i rad delimično, u zadnje vreme samo sreća. Vi ste koristili resurs rada, ali kaže, ovi to se dugo to traje. Koliko traje vaš put od Loznice do ovdje gde sedimo? Pa znate šta, ono još jedna poruka jeste da, nažalost, većina naših mladih ljudi, možda srednjih godina, probaju da naprave neku... Šorkat. Neku zaradu na brzinu. I ja sam, pošto je moj muž tamo na toj farmi, i malo neko dođe kod njega, imam fantastičnu ideju, jer možemo pričati sa tvojom ženom o toj ideji, treba nam pomoć iz Amerike. A to je? Nije bitno šta. Uglavnom, te ideje su nikakve. Da. Te ideje su, znači, kreacija iz ničega. Iz ničega.
Jeste. E, pa to. Bilo je i tih perpetuum mobile, bilo je više tih... E, i takvi start-upova. Čati se, profesorka. Pa mislim, s vama je zadovoljstvo pričati, ali ipak je, znači... Nema, moje iskustvo, barem je, neću da pričam o mafijašima, to je druga kategorija. Moje iskustvo je da ozbiljan rad... Ipak donosi. Ozbiljne studije, što ja kažem mojim studentima, puno puta sam se pitala i na elektrofakultetu i kasnije, šta će mi ovo? Pa neću ja nikad... koristiti tu oblast, a naterali su me da polažem predmete i tako dalje. To je tragično, da svako znanje je uvek, u većini slučajeva, kasnije mi se to znanje trebalo mi je. Pa da, ali imate, ali to je sad jedna druga tema, drugi znači, ćemo put, kad dođete Nema, što ja kažem, našao me je roditelj jedan iz Novog Sada, čovjeka, ne znam, uopšte našao je moju adresu na univerzitetu i kaže, gospođo Vujić, molim vas, pomozite mi. Moj sin, u koga sam uložio sve i upisao je fakultet, neće da studira. Ja kažem, zašto? Pa vidi, ovi se svi obogatiše bez škole. I on kaže, šta će mi škola? I onda ja tu sednem i napišem, imam negde tu poruku. Pismo tome, mladić. Jeste. Napišem, otprilike je bilo ovo, ti koji su se na brzinu obogatili će na brzinu i da izgube to. Ono što se kaže, šest stopa pod zemljom, većina tih mafijaša, kako došlo, imamo mi naše narodne, kako došlo, tako i otišlo. Ne, znanje je korisna stvar, lako se nosi ako se negde beži. Znači, likvidno je. U svakom momentu je utrživo. Isto mnogo hvala na razgovoru, zaista je ovo, ja mislim da će ovi ljudi šokirati, pogotovo vaša svjedočenja u Americi. Ja nisam veliki ljubljenik, ali meni je to, baš i meni je to novo da je to tako se destruiralo. Ne, situacija se nažalost drastično promijenila, pogotovo u zadnjih 10 godina. Amerika je izgubila emancipatorsku tu i neku kreativnu sposobnost. Ona se hrani dotokom ljudi ideje. Jer sada zbog... politike, naravno, i ovih raznih političkih sukoba u izborima, zemlja je podeljena sad. Da. Jako je podeljena na dve grupe koje ne razumeju, prvo ne razumeju jedne druge, govore različitim jezikom i skoro da postoji mržnja. Što može da dođe, svi su ovdje naoružani. To je opet nešto što je različito od Evrope. Ormarima. Nego. Ima? Apsolutno. Prošla obuku. Gde sad sedimo? Gde sedimo? Onda nećemo da pitam. Ja imam samo reč kao sredstvo. Ne. Baš imate, ali onaj pumperice, jel? Sad smo... Znate šta, ja sam prošla obuku zvanično u Srbiji. Sve po propisu, proverili me tamo. A kako, do pucanja u Srbiji? Jeste, morala sam tamo da idem na trening. A nosite to oružje i tamo? Ne nosim tamo, imam drugo. Ovde isto, pa vi ne znate, mislim sa ovim haosom koji se dešava, u šta se pretvorila Kalifornija. Bio je danas, ja se izvinjam, to sam sreo neke naše iz tako iz Jacksona. Nisam bio u tom Jacksonu da pucaju za Božiću. Ono stvarno pucaju. Jeste, spremamo se sad, moj zet je rešio da on mora da ide tamo, Amerikanac. Da puca i on. Da mora da se pridruži. O, Bože. Tako da će mu svi ići. Eva, sad da završim ovde, ja sam se sad prepojao. Ja ne smijem ništa ni pitat više. Znači, vi ste obučena osoba za strelačko oružje. Ovo su ozbiljne stvari. Znači, ja sam, što se mene, evo, reći ću vam. Od mog muža, porodica iz Slavonije. Aha, dobro, da, oni su miroljubivi bili. Da ne idem dalje od Lika i tako dalje. I kad smo se mi venčali davno,
negde još, ja mislim da nismo ni bili u braku, da kažem krajem 70-ih godina. On me vodi da posetim njegovog strica tamo kod Daruvara. I sedimo, tako pričamo, mislim, ja mlada i to. I oni počeše o oružju i on izvadi pokaza onama. Šokirana. Šta će vam oruđe, kažem ja. A on meni kaže, ne verujemo mi ovoj vladi. Znači, to je bilo 70. Još ti ga da ne veruje. Jeste. Pa kako ga li jest ti da ne veruje ti? Srbi u Hrvatskoj, izvinite, to je ta varijanta. Pa da, pro prošle koji izvijaci. Tada sam ovako malo se šokirala. Da, da, sad ste došli. Sad sam shvatila šta je taj stric rekao. Znači, toliko je to, ja znam da se to priča, ali nisam nikad to pitanje postavio, ovo je slučajno. Ne, sada imate bande, ovde rekla sam već, koji, ne sa jednim kolima, nego sa nekoliko kola krenu, da li je prodavnica, da li je kuća, da li je ovo, da li je ono. Znači, mi smo sad u nekom elitnom delu, jeste. I da je tu oni što zalaze. Ovde uglavnom kradu na ovim, da kažem, električnim kolima, kradu konvertore. Znači, ja mislim praktično da sva kola u okolini koje su električno su izgubili konvertore. O, Bože, sad. Dobro, prosto, hvala vam. Znači, oružje je spremno, a čeka se okolo je ograda, pa dobro, tako je to. Pa dobro, to jeste. Ograda je bila niža, nije ograda zbog, da kažem, nego zbog unuka, da ne bi preskakali na ulicu.